Gastosa pokušali da siluju. Obelodanjeni stravični detalji iz zatvora, ovaj momak naskočio na njega. Gastos se poverio prijateljima o neprijatnoj situaciji. Nenad Marinković Gastos je javno ispričao koliko mu je zatvor u Tajlandu teško pao i da je jedva preživeo 2,5 mjeseca, koliko je proveo iza rešetaka. Iako je govorio da se najviše plašio da mu neko ne prenese neku bolest, ono što je otkriveno u medijima od njegovog druga, a što on krije, jeste da je imao neprijatnu situaciju kad je travestit koji je također bio u zatvoru hteo da ima vrelu akciju s njim. To je bila pobjeda kada nam je ispričao, malo ko zna tu priču, ali verujem da mu nije bilo prijatno. Lik je pokušao da ga siluje noću, kada su svi zaspali, tako Gale voli da kaže, jer je to tako i doživio. Nije mu bilo dobro, kaže posle toga noćima nije smeo da zaspi. Travestit je bio s njim u pritvoru, njih je bilo mnogo, ko sardine su svi bili jer je to bilo u imigracionom zatvoru. Tranđa je, naravno, u zatvoru bio muškarac jer nije imao mogućnosti da se tamo oblači kao žena niti je smeo, a priveden je zbog prostitucije i ucjene. Jednu noć Gastos je legao da spava i sad nam priča kako je to bilo. Kaže, taman ga uhvatio prvi san kad osjeti da se neko trlja uz njega. On ne otvara oči, nego se pravi da spava, kao ono svi više se neko trlja uz njega. On se probudi i vidi da taj lik drži ruku kod njegovog polnog organa. Gastos skoči i pita ga šta radi i da li je normalan, a on mu pokaže prstom da bude tiši i šapne mu da želi da se mazi s njim i da bi voleo da imaju odnos. Kaže Gale da ga je znoj oblio. Odmah je ustao i rekao da će da ga polomi ako još jednom pokuša da mu se približi. Kaže da je ujutru pričao jednom cimeru šta mu se desilo i taj mu je rekao da su tranđe opasne po zatvorima i da se desilo nekoliko puta da siluju cimera. Gastosu nije bilo dobro, rekao nam je da se uplašio i da je tog lik izbjegavao u širokom luku, da noću nije smeo da zaspi i da se okretao sve na leđa da spava, a ruke držao na svom polnom organu. Uopšte mu nije bilo pravo. Rekao nam je, samo mi je falilo da me tranđa siluje u zatvoru, nama je bilo žao priča za star Gastosov drug,